Poslednje dešavanja u kompaniji Agroživ pokazuju da se ništa značajnije nije promenilo u stavovima radnika i menadžmenta kada su u pitanju zahtevi radnika. Iako je situacija pre dva dana bila na ivici većeg incidenta, konfrontacija je, zahvaljujući razboritom reagovanju, izbegnuta. U poslednjem razgovoru između štrajkača i predstavnika kompanije Mibras, koja je zakupila deo Agroživa, nije postignut dogovor o isplati zaostalih plata i realizaciji socijalnog programa. Sudbina kompanije je i dalje neizvesna, a kako nam je rekao Radoslav Vlahović iz Nezavisnog sindikata Agroživa, predstavnici štrajkačkog odbora kao i stečajni upravnik i direktor firme Mibras u Novom Sadu su danas u 12 časova imali predviđeni razgovor sa vlasnikom Agroživa Srbija Gasom i dosadašnjim direktorom Predragom Amižićem. Prema najavama, ovom sastanku je trebalo da prisustvuje i direktor Srbija Gasa Dušan Bajatović. O ishodu ovih razgovora radnici Agroživa biće informisani u četvrtak ujutru ispred kapije kompanije u Žitištu, saopštio nam je Vlahović. Predstavnici pravnog tima Ujedinjenog granskog sindikata Nezavisnost, koji su se priključili štrajkačima u Agroživu, naveli su i da ako ne uspeju da potpišu sporazum o prestanku štrajka i ne budu zadovoljni, neće prekinuti štrajk, ali će insistirati da vlasnik Srbija Gasa i direktor Agroživa potpišu da se štrajk nastavlja u upravnoj zgradi, ne kao novi štrajk, već kao onaj koji je najavljen pre mesec i po dana. Beogradska firma Mibras je do sada kupila farme za odgoj i eksploataciju matičnog jata, a u zakup je uzela silose i klanicu za preradu mesa. Klanica će 16. jula na licitaciji biti ponuđena na prodaju zainteresovanim kupcima.